Ivo će se osim sa zdravim razumom boriti i s batatom. Doslovno. Ode polak, vragu. Možda bolje da ovo ne snimate. Mislim da ono bilo dosta. Pretpostavljam da tehnika nije dobra, da treba nekak drugačije, ali ja trebam kockice za serviranje, pa ono, ovoga, mislim doma odnesla. Probala sam dobiti kockice, nisu ispale prave kockice, ali nešto bliže je kockicama. Ivo je odlučio preuzeti kontrolu nad krumpirom, ali ne i nad nožem. Izgleda da nevolja stvarno nikad ne dolazi sama. Čovjek želi biti siguran, pa ubrzava, mogao sam biti malo mirniji. Ali dobro, računam, imam ih 10, pa nekako do tih sat vremena budem završio. Dobit ću opekline 12. stupnja. Ajde. To je dobro. Ma još tu malo tvrdi. Ono mi vidi malo al dente, nema mi se opačati u paštu. Teoriju imamo, samo treba praksu tamo. Nažalost, ovo je ipak praktična audicija. Dobar. Da u čemu? Nisam mislila da toliko siru. Hoćemo li kuhati ili se zabavljati? Kaj me češnjak zapuhnu. Ovo bi morali biti kontinentalci. Kontinentalac s mora napeto prati komentare o svom jelu. Ovaj krumpir, jako ovaj krumpira veliki, pa ovo je malo. Nekako mi sve nezgrapno, nije mi uopće. Nisu, kogod je da je nije pazija na te detalje, pa ovaj kupus koji mora biti dosta tanji i komad mesa bače. Ajmo za žlicu zmantrat, na žlicu. 3-4. Eto ti na. To. Tripice, jel? Je. I kruh friški imamo, evo ga, gled, topli kruhek. Bravo. Ovo mi je malo onak... Imam jedan krumpirić, opet nisu obraćali pažnju. Gle, ovaj krumpir, gle, ovaj krumpir. Razumiješ, to me malo muči. Pa kaj problem krumpir narezati na neke normalne kocke, kvadrate, bilo šta. Vi ste krumpir rezali? Da, jesu. E, nemojte više. Kako ste znali? Nekako ova kad sam vas vidio visokoga, imate 2 metra. Da, i 1 centimetar. Jedino pitanje je da li je to malo prejednostavno zapustiti dalje. Pa s tobom se mora složiti. I pogotovo me muči ovi komadići krumpira. Znam da je tu tomu neosjetljiviji i apsolutno u pravu. Jedan ovako, jedan onako, ja malo tvrđi, mekši. Žime se i bavite, gospodo. Ja sam se radio u gostinstvu 13 godina. Sad sam trenutno u prekidu te karijere. Se mi znamo iz viđenja, jel? Jesmo. Ja sam je jasno sve. Da. Odidemo maknuti ovima u Osijeku. Dođi tu k meni. U školi. Ajde da im maknemo tamo u onu kameru. Evo. Pozdrav od nas dva. Pozdrav. Ajde. Super. Češnjak i peš. Da. Ma nije moguće da to sve češnjak i peš. Je. Da. Trenutno nezaposlena, ali turistički menadžment sam studirala. I evo, kuhanjem se bavim u slobodno vrijeme. I volim, evo. Zato smo i došli u biti da pokažemo malo kako mi to radimo. Ne, došli smo, si ti tjela da dođemo, zato smo ovdje. A ne. Meni je bila želja, ali ti si ovaj, organizirala se. Kume, pravi si kume. Ne, ovo je za mog njenog tatu pokojnog kuma, koga nema. To smo kuhali s namjerom. Evo, hvala evo vam puno. Evo onda, i za tatu. Fertun je jedan lijepi pokoj. Hvala lijepo. Sretno vam bilo za dalje. Hvala puno. Vidimo se. Ajmo.